Ne samo kada je Požarevac u pitanju, već i mnogo šire, ljubitelji kvalitetnog mesa i mesnih prerađevina prepoznaju ovu poznatu firmu kao mesto koje, pored kvalitetnog ukusa, garantuje i povoljnost plaćanja i izuzetno niske cene. Vizionarski menadžment se tu ne zaustavlja, pa je i ove godine za svoje potrošače pripremio jedan praznični poklon. Ispred našeg prodajnog objekta u Požarevcu, ispred kuće mesa, u nedelju, znači 30. decembra pred Novu godinu i u nedelju 6. januara sledeće godine, znači pred Božić, bit će posluženje za sve potrošače Unione MZ-a, kuvat ćemo rakiju, kuvat ćemo čaj i kuvat ćemo vino. Znači, svi potrošači će biti posluženi koji budu u tom trenutku ispred prodajnog objekta. Da, evo dok gledamo ove snimke od prošle godine, primećujemo da je ceo menadžment Union MZ-a tu sa svojim potrošačima, samim tim čini se stvarate jednu ako familijarnu atmosferu sa svojim potrošačima. Pa jeste, mi smo se uvek trudili za sve ove godine da budemo u kontaktu sa potrošačima, jako nam je bitna ta, da kažemo, komunikacija, njihovi utisci o našim proizvodima, njihovi utisci o našoj usluzi koju mi pružamo i normalno te informacije nama pomažu da radimo korekcije i da ono što možemo popravimo, popravimo, da vidimo gde ima prostora da učinimo nešto bolje kako bismo i u ovom teškom vremenu, kažemo, došli do potrošača, odnosno zadržali potrošače koje imamo. Kako bi sačuvali svoje potrošače i u ovim teškim vremenima? Union MZ često prodaje robu i ispod ekonomski opravdane cene, mada je jasno da će nakon praznika ipak morati da ispred mesa osvanu nove ceduljice. Mala je kupovna moć, u jednom periodu godine smo kada se, da kažem, više konzumira postna hrana, riba i ovom periodu i usled toga je došlo do jednog vida zasićenja tržišta i mi smo bili prinuđeni da cene prilagodimo potrošačima, odnosno kupovnoj moći. Dakle, ove cene su ispod cene koštanja i sigurno da će u sledećem periodu morati meso da poskupi. Nažalost, to je tako. Svesni smo mi da je mala kupovna moć, ali su inputi koji učestvuju u proizvodnji jako, jako veliki i verujte da kada pogledamo kalkulacije, znači mi za sledeću godinu planiramo da smanjimo proizvodnju, jer jednostavno sa ovakvom situacijom ne možemo da izdržimo. Televizija 012 i nedeljnik okrug, organizatori nagradne igre Nema brige, u kojoj je glavna nagrada besplatna novogodišnja trpeza za jednu porodicu, sasvim logično obratili su se za pomoć Union MZ-u kao jednom od vodećih prehrambenih firmi. Tako će jedan od glavnih sastojaka novogodišnje trpeze srećnom dobitniku biti prase, dar ove firme. Nadamo se da će nagrada doći u prave ruke onima kojima je potrebna, jer uvek tako i bude. I jednostavno, to je jedan vid reklame, jedan vid približavanja potrošačima, znači pored pečenog praseta biće tu i predjelo, znači sve ono što Union može da učestvuje u jednom takvom ručku, pa eto, jednu porodicu ćemo usrećiti, odnosno pomoći ćemo da novu godinu dočeka sa, da kažemo, znatno bogatijom trpezom. Nagradne kupone, osim u nedeljniku okrug, možete pronaći i u robnoj kući mesa Union MZ, koja se nalazi kod železničke stanice. Popunite, ostavite kupon u za to predviđenu kutiju, sačekajte izvlačenje 27. na televiziji 012 i bez brige.